Vremena ja i moje pristalice se tučemo sa nekim u parku, ovde se odavde se nisam pomerao. Drugo, niste ranije me nikad pozvali za bilo kakvu izjavu. Jedini sam prijavio skupove, prijavio šta želim da uradim državnim organima još od 9. juna i ovde sam od 20. Evo prvi put pričam za N1. To zaista nije profesionalno izveštavanje. Mi smo rekli da ste se vi tukli. Mi smo rekli da je komešanje počelo ovde u delu gde ste vi i gde su okupljene vaše pristalice. Ovde je bio komešanje, bilo skroz na drugom kraju. Odmah da se razumem, ovde je bilo potpuno mirno. Znaju ljudi, ja sam ovde svaki dan, tako da, što se tiče tih komešanja, možete sami, najbolje bi bilo umesto mene, ovdje te mi pitate te ljude, da oni kažu zašto su ovde. Ovde je suština, treba biti strpljiv, dovoljan veliki broj koji će izvršiti pritisak da se ostvare zahtevi. Međutim, nismo svi mi isto temperamenta. Imate decu koja ne žele da motaju kablove za 200 evra, koji gledaju svoje roditelje, kojima je sistem i 8 godina Aleksandra Vučića, ali mnogo duže i prethodne vlasti upropastio života. I ti ljudi su gnjeni, nemaju isti prag trpljenja i tolerancije. Pogotovo zato što je prvo veče sukob inicirala policija upotrebivši masovno suzavac protiv naroda. I zato nemamo svi isti prag tolerancije, ne možemo ih nazivati huliganima i a priori napadati jer je takođe i to narod. Kao što smo svi mi, možda smo vi i ja, mirnije temperamenta, ali i ove srčane momke ne možemo nazivati huliganima. Šta se onda dogodilo u utorak uveče, jesu to srčani momci? Ti koji su upali u Dom narodne skupštine. Ja, pošto sam sutra pozvan, znači, od strane tužilaštva i policije da dam iskaz, s obzirom da je protiv mene podneta krivična prijava, ja mogu samo da poručim da to već utorak sam jedini ja ušao u skupštinu, niko drugi osim mene, jedini ja sam bio u sukobima, tako da kako ste vi ušli u Narodnu skupštinu? Ja bih hteo da kažem da sam ja 9. juna predao zvanične zahteve državnim organima. S obzirom da smo 3. juna ostali bez skupštine i bez vlade. I da je u Srbiji bezvlašća i anarhija. I da ova vlast totalno upropastila i državu i institucije i otima nam naše živote. 21. juna su održani nezakoniti izbori koji nemaju nikakav legitimitet jer je manje od 25% građana učestvovalo. Onda ste u utorak uveče u noćnim satima rešili da vidite šta je sa vašim zahtevima. Organizovao sam izbore, znači 20. juna. I plan je da 250 ljudi, koji može evo sad ovaj narod da izabere, bilo kojih 250 ljudi, uđe i održi skupštinu. Znači ovde je jako bitno što moramo istaći, ovi protesti moraju da imaju zahteve. Znači ovi protesti moraju da imaju zahteve jer samo okupljanje po sebi ne može da bude ako se nismo skupili oko nekih zahteva i zajedničkog cilja. Ste ušli u skupštinu i kako ste očekivali da će policija reagovati? Pustite me da završim, znači pustite moj ulazak u skupštinu, to neka me pita tužilaštvo sutra. Znači to neka me pita vas i mi, jer to zanima javnost. Evo ja vam kažem, ja sam jedini ušao u skupštinu, niko drugi nije ušao u skupštinu. I ja zahtevam da se puste svi ti ljudi i da se obustave postupci protiv ljudi koje policija maltretira i državni smo videli, gospodine Nogo, da niste jedini vi ušao u skupštinu. Ovo što ste videli, ja sam jedini ušao. Znači ja sam jedini odgovoran, neka mene gone, neka se sa mnom bave, ali neka ostale sve te ostale ljude. Znači da će vas tužilac to pitati, ali pitamo vas i nije, interesuje javnost. Kako se zove ova zgrada? Samo mi recite kako se zove ova zgrada. Narodna skupština, to je jedina državna institucija koja u sebi nosi naziv narodna. Ste izabrani. Gde bi ti građani trebali da mogu da uđete? Izabrani da uđete u dom. Nama je oteta država. Ovde je stalno zamena teza. Nama je oteta država, otimaju se naši životi. Mi sad treba da ćutimo da jedan bolesnik i psihopata uništava nam 8 godina živote i sad treba da se pravimo i da ga puštamo da nam uništava još koliko godina živote. Šta se dobija time što ćete ući u Narodnu skupštinu? Ja je rekao čovjek, pošto me je nazvao da sam ja najružnije lice Srbije i da će onda skupi 200.000 svojih pristalica. Evo Aleksandre Vučić, odmah da ti kažem, skupi, ako skupiš 200.000, ja se sam obesim na Terazijama, a ako ne skupiš, obesi se ti. On ne može skupiti ni 20.000 ljudi, jer niko nije više za Aleksandra Vučića. To je jedan zmaj od papira koji ostaje samo zahvaljujući medijima. Ova država nema institucije, nema organe, nema ništa. Vučić postoji samo za medijima, sve je na papiru. Glasovi su mu na papiru, podrška mu je na papiru, institucije je na papiru i sve to opšte je zahvaljujući medijima. I svi mediji, i RTS, i Pink, Informer, ali i oni poput N1, Nove S i Danasa rade na očuvanju jednog ovog sistema. N1 ga samo usmerava u određenom pravcu, jer je svima isti gazda. George Soros je svima isti gazda. Mi moramo da razvlastimo, želimo konačno da uvedemo odgovornost. Za 30 godina ni jedan političar, ni jedan javni funkcioner i službenik nije odgovarao ovome narodu. A ko je vaš gazda? Znači, Aleksandar Vučić upravo tvrdi da li vi imate gazda. Ja sam sebi. Znači, mogu da me pljuju i blate naručene napadi i kampanje i od strane režima i od strane državnih službi. Znači, umesto BIA i policija da se bave svojim poslom, oni se bave
doći im Srđana Noga, mogu iđe i opozicija, svima smeta izjava. Zato je problem Srđana Noga, nikad nisam bio na vlasti. Nikad nisam zloupotrebio javne resurse. Nemam mrlju u životu. Vi ste provalili u Narodnu skupštinu utorak uveče. Ma izjava, sa vašim pristalicama. Kakav problem? I onda pozivate nekoga na odgovornost. Kako je neko oteo živote, vi to razumete. Mi želimo naše živote nazad, mi želimo da sredimo ovu kuću. Šta je sporno za sve političare što ćete lomiti? Da se uvede izjava da svi javni funkcioneri, svi političari garantuju, potpišu po punom moralnom, materijalnom i krivičnom odgovornošću šta su obećali narodu i da se drže toga. Čim prekrše, automatski krivično delo robija. 30 godina niko nije odgovarao. Čega se oni plaše? Zato smeta, zato ja smetam. Ovde su ljudi zbog ideje. Znači, svima je dovde svakog političara. Ja samo sam artikulisao zahteve naroda i zato tražim tu obavezu izjavu garancije. Narodu svi traže da se obaveže. Ajde neko da se obaveže ovome narodu nekad jednom. Gospodine Nogo, hvala na razgovoru. Dakle, čuli ste najvažnija informacija od svega.